Sad. Pa je. Daj, čekaj, rekao sam nešto reći. Pipili, papili, pupi. Aj, slušaj me je! Poslije ću se vratiti na popis, najprije da ti kažem kako sam smislio kampanju. Ne mogu. Glasu ako šodera, čovječe. Majca. Sviđa mi se, Dražen, sviđa mi se. Ide. Zubu boli. Robin Hood. Šta je bio crtani film? Nije bitno uglavnom, on je bio krao, jel' tako? Od koga? On je bio krao od sirova. Maš mi ruku s papira! Zaboravio sam tekst, ja sam mislio da ti trebaš nešto reći. Da, vidiš, seks. To je zajebana stvar kad se odluči baviti politikom. Šta trebam reći? Za skandal to nam ne treba. Zašto? Idem! Majka ti mojim... Neku noć idem ti van, pijan ko pička. Kad vidiš neku noć... Samo djeti govora sad. To te pojeba onako strašno. Ti si čudo djeteta. Ja bi tipa, da nema tebe, ja bi mi izgubljeni. Ti si čudo djeteta, kitar jebote. Po to o čemu ti ja govorim, seks, skandal, to nam ne treba. Čovječe pa... Praviti džir s ovim... I? Ja volim pizdu. Koristim ovu priliku. Koristi? S nekoliko riječi. Htio bih reći nešto o našim slabostima. Naši djedovi i očevi su gradili ovu državu. Naši djedovi i očevi su gradili ovu državu. Tamo mi budala smija. Ej, slušaj. Znaš zašto? Mene ruke bole! Zašto za crte bilo ti to? On je kik. Sad ćeš krenut pričat, jel' da? A? Sad ćeš krenut pričat, jel' da? Da. Pa znao sam. Miškore! Sve viski. Šta kažeš ti? A? Šta kažeš ti? Čekaj, Kakva je voda? šta ću poslije obući farmerke na govor? Pa svi ćemo. Simon, od tamo ćeš mi dolazit, Simon. Mislim, voda je onako. Znači od tamo od kantuna ideš vam ovako. Miško, ajde uleti u tu vodu više, jebote, spasi se. Kak će Simon nema, Simon ti moraš uletit. Čekaj, šta trebam Neću ja napraviti. Letit ću, ali nema grešike. Ti ćeš uletit u vodu. Neću skočit, nego ću pored tebe ući. Ajmo dečki. Čekaj, stani jebote. I onda... Ajmo Čekaj, šta trebam reći? Miško, kakva je voda? Simon, kreni. Kakva je voda? Jebena brale, jebena. Jebena je voda jebote. Jebena brale. Da mi je to radiš po Šta cijele brale dane. jebo, šta smo iz Splita? Baš zato, jebena brale, ne radiš Da mi je to ništa. radiš po cijele dane. Jebena brale. Jebena, 2 put. Jebena brale, jebena. Jebena brale, jebena. I da bi je to radit po cijele dane. Da mi to radi po cijele dane. E pa vidiš, kad pobjediš na izborima, to ćeš raditi po cijele dane ćeš se tako izdržavat i biti kao bubregu. Živjet kao bubreg u loju. Jebena brale, Jebem te u dlakovu bulju. Jebena brale. I Simon, ti Dražen. I ti moraš kazat jebeno. Jebena. Kuda smo na Havajima jebote vam djeli? I onda tišina. I onda ti njega pitaš. Nećeš ti njega pitat. Kad dolazi televizija? I on će reći. Ne imamo vremena.
Jebena, brale, jebena. Ja ću nositi viski sa sobom. Pa da. Simon, slušaj. Ponovo, idemo. Samo leteći. Čekaj. Kako je voda? Jebena, brale, jebena. Ne, Simon, ideš pred tamo. Ja te hvatam i kad dođeš kod bazena. A, imamo vremena. I to je to. I samo onako lagano, znaš, ću vas pustit malo, uživajte baš. Ne. Lagano, onako, pustit ću vas malo par sekundi da uživate samo, kuriš u vodi, kao. Može. Čekaj, Simon, da kameru namjestim. Čekaj da me lagano ovo masira.